Smešno vam je, mnogima, smešno vam je. Nije vam bilo smešno kad ste takve laži gurali kao istinu. Sve se to dešavalo tad, kao što se sad dešavalo, kradete na izborima. I gde je krađa? Ko je neko ukrao volju naroda, ukrali su oni, jer su za 15 biračkih mesta naterali neke druge ljude da glasaju za listu i napravili tako izborni inženjering. Pa su uradili to da smo na svim biračkim mestima gde je ponovljeno dobili više glasova nego što smo dobili u prethodnom krugu. U Karlovcima 20% više od biračkog tela koje je glasalo na lokalnim izborima smo dobili samo 10 dana posle izbora. Zašto su ljudi shvatili kakvim se lažima i prevarama služe. I svaki put tako nešto imate. Hoćete pričati o kampanji, da li će neko da kaže, a odakle matični broj mog oca, matični broj moje majke? Matični brojevi članova svih moje porodice, ne bili im tražili negde neku nekretninu ili račun ovamo ili onamo, pa ništa ne nađeš. Pa tad se niko nije setio da štiti prava, bilo čija. Nego sam to istrpeo muški i nisam ni kukao ni plakao, nego sam pristao da dam intervju i da im kažem, sram vas bilo zato što sam ja pošten čovek. I zato što mi nikada nećete naći da bilo što ukradem. I zato što mi se imovina samo smanjila od kad sam u vladi, a ne uvećala. I tako će da bude, jer ja ovo radim zbog ponosa, zbog slave, zbog onoga što ostaje iza nas, a ne zbog para. I zato što nisam isti kao vi.